Dobrodošli ponovo na moj kanal, dragi moji. Danas imam jednu novinu za vas. Znači, od danas pa nadalje, u svako moje čitanje kad izbacim imat ćete dek karti. Ovaj put imate ovaj dek karti i ovaj drugi roze. Znači, možete da postavljate pitanja, ali pritom morate bar neke informacije da date. Recimo, ja sam taj i taj horoskopski znak i izaberite dek. Prvi ili drugi i postavite pitanje, ja ću iz tog deka izvući karte. Znači, možete da postavljate svoja pitanja u komentarima gdje ću ja odgovoriti, naravno, ne svima, ali većinom da. Tako da samo izaberite dek i pitanje. Recimo, ako želite anonimnost, pišite samo inicijale pa da vidimo energija. Vjerovatno će nas povesti. Znači, samo izaberite dek. Pišite u komentaru prvi dek, drugi dek. Razumete? Znači, to će biti jedna novina za vas, dragi moji. Tako da svako moje naredno čitanje bit će baš posvećeno vama. Naravno, oni koji žele privatno čitanje imate u opisu videa. Rekla sam da nova čitanja ne uzimam. Oni koji su imali. Ajde da vidimo ovako. Znači, ja sam danas da odradimo sudbinski događaj. Ne znam kako će se čitanje zvati. Ovaj dek karti bit će za ovako, ovo nam je samo malo, ovo će biti za sve one koje su u znaku, podznaku mesec, vatrena energija, a ovaj dek karti za one koje su u podznak mesec u vodenoj energiji. Znači, šta je to što vam sudbina donosi u narednih 30 dana? Da vidimo, ne znam kako će biti naslov čitanja. Znači, vatrena, vazdušna. Ako vas privuče druga boja dek karti, onda je sasvim u redu. Hajde da vidimo šta imamo da kažemo za vatrenu energiju. Ne zaboravite da je ovo generalno čitanje i da ne može da rezonuje sa svima. Apsolutno je tako, samo u lična čitanja. Hajde da vidimo za moju vatrenu energiju. Znači, slobodno ako vas privuče neka druga karta, dek, kako god, pogledajte. Znak, podznak, mesec. Hajde da vidimo šta je to što vam dolazi za moje vatrene znakove. Ovdje se dešava neki preokret, bukvalno izlazite iz energije, znači čarolija, energija pokreta, energija otkrivanja nekih tajni, znači otkrivanja nekih tajni, da li su to, vidjet ćemo, jednostavno možete da otkrijete da treba da se pokrenete i da treba da napravite neki preokret u svom životu. Znači, ovdje vidimo jednu pozitivnu kartu. Da, previše ste dali fokus na kuću, porodicu, pa možda i tu fokus, znači, ili trebate da date fokus na to porodične vrednosti. Znači, u naredan period držimo se, da, vama ljubav dolazi. Jako bitan susret za moje vatrene znakove, jako bitan razgovor. To može da bude poslovno, ali uz ove karte ipak govorim da se dešava magija vašeg života. Znači, za većinu od vas možete, znači, generalno je čitanje, da se ne ponavljam, može da bude da sretnete osobu s kojom, ili ste je već sreli, s kojom možete da bukvalno da promenite život, ja bih tako rekla. Bukvalno da promenite život i da vam u narednih 30 dana
jako bitni razgovori, jako bitne situacije. Mislim da za one koje su već u nekoj vezi, konekciji, vaša veza i konekciji u naredan mjesec ide na bolje. Oni koji se pitaju za porodicu, ja vidim da ćete se tu baš onako biti kao u oazu mira. Znači, definitivno karte koje pričaju o tome da će ovdje doći do preokreta za moje vatrene znakove. Ajde da vidimo još nešto što možemo da kažemo za vas u narednih 30 dana. Šta možemo da kažemo? Da, vama ljubav dolazi na velika vrata. Vama ljubav dolazi na velika vrata. Sad možete da pitate koja je to, da li je osoba iz prošlosti, da li je osoba, ne znam, bit ćete baš ono u svom elementu. Da li je to neka osoba na koju se nadate, vidite kako, dok ne otpustite prošlost, ne možete dalje. Tako da, koja je ova osoba? Znam da vas živo zanima. Ova osoba je neko ko je baš onako svoj, baš onako može da radi, ne znam, radi ili se zanima s nekim institucijama vezano, znači osoba koja je dosta, pa ja bih rekla dosta svoja, tvrdoglava. To je osoba koja može da bude udaljena od vas, ne mora da znači za sve, može da postoji neka distanca za neke, ali uglavnom što mi je jako pozitivno da vama ljubav dolazi. Znači, vama ljubav dolazi, osoba koja želi da vas ima samo za sebe, tako da vama narednih 30 dana dolazi ljubav. Može za neke to da bude i upoznavanje osoba, može da bude, ne znam, ovdje mi se ističe vatrena energija isto, ovan, jarac, može da bude rak, riba, škorpija. Za neke može da bude to bik. Hajde da vidimo drugo što možemo da kažemo za moju vatrenu energiju, gdje da budete oprezni. U narednih 30 dana. Da, pripazite, neko vam ne želi dobro, to je normalno danas, dušebrižnici. Morat ćete neke stvari u svoj život da izbalansirate, znači da ostavite neke prošle situacije, bolne situacije koje su bile po vama u prošlosti. Morate i hoćete, znači definitivno vi idete napred bez razlike šta će da bude, kako će da bude. Ono što mi je jako bitno, gdje da budete oprezni. Vidite kako? Budite oprezni, izbalansirajte, da li je to na poslu, da li je emotivno, vi ćete sigurno prepoznati, jer neko hoće da vas navuče na tanak led. Da li je to poslovno, da li je to privatno, uglavnom ovdje karta balansiranja. Dobro izbalansirajte što se tiče nekih životnih situacija, nemojte da jednostavno stupite na tanak led. Znači, to je negdje savjet za vas. Što se tiče drugo što mogu da kažem za vas, vatrena moja energija, znači vama ljubav dolazi, osoba koja je spremna da da sve bukvalno od sebe. To je neko ko je baš onako svoja osoba, znači nove informacije, nove mogućnosti, tako bih završila za moju vatrenu energiju. Ajdemo još nešto da vidimo šta je to što vam dolazi. Za neki vidim putovanje ili dolazak, neko jako puno pati zbog vas ili vi zbog nekoga, ali rekla bih da je ovdje za neke od vas znači neka patnja, emotivno polje gledamo, neka patnja, ali previše je osoba arogantna, tvrdoglava ili pa je u nemogućnosti da deluje. Ono što bih ja rekla da je ovo neko ko vas voli, da,
jako bitan period za vas, vatrene znakove. Ovdje dolazi do ravnoteže. Dolazi do ravnoteže, znači apsolutno vi ćete napraviti baš jedan preokret u naredan period i to, ja bih rekla, u pozitivnom smjeru. Znači, samo, ja sam rekla gdje da budete oprezni, znači morat ćete počinjete mnogo toga vi iznova. Čak za neke može da bude to i poslovno, emotivno, da. Ajde da vidimo još nešto što ovdje Tarot kaže. Da, mislim, bit će ovdje razgovora, čak možda će neko potražiti savjet od vas ili ćete se vi savjetovati s nekim osobama kako i šta dalje i dobijate prave odgovore, ali rekla sam, budite oprezni, neko želi da vas navuče na tanak led. Da, dragi moji, vi ćete biti zadovoljni i na poslovno polje, financije, tako da na ljubavno polje osoba može da bude, rekla sam, udaljena od vas. Znači imate još jednu osobu koja se baš zanima za vas, kao da ćete biti pred nekim odlukama, izborima, ali ono što mi je bitno i što mi je jako važno za vas, da ćete napraviti ono u smislu konačno vrijeme pravde za moje vatrene znakove, tako da to bi bilo generalno. Znači uzmite ono što rezonuje, ono što ne odbacite. Drugo što mogu da kažem za vas, hajde da vidimo, znam da vas zanima šta vaša osoba, ne znam, misli, osjeća. To ćemo i odraditi, šta vaša osoba misli, osjeća u ovom trenutku, vaša osoba od interesa. Vaša osoba ili je u braku ili je zauzeta. Vaša osoba ima hladan stav. Jako je hladna, jako je proračunata, ali bez razlike. Vidite kako vaša osoba ima neki gubitak. Ali vidite kako vama ljubav dolazi bez razlike. Ako gledate za osobu iz prošlosti s kojom ste u prekidu, vidim da ova osoba prolazi neki gubitak, prolazi znači ovdje vidimo karte koje ukazuju da vaša osoba je neko ko i izgubio stabilnost, ali bez razlike na to, možda je izabrao nešto drugo, treće, ako je prekid, da je osoba izabrala nešto drugo, treće i da se osjeća, kao što smo već vidjeli i u tarotu smo vidjeli, znači vidimo osobu koja na neki način smatra da je šansa s vama propuštena. Ukoliko ste s ovom osobom još uvijek tu, osoba je jako nesigurna. Ako još uvijek ste u vezi, konekciji, jako nesigurna i prolazi neki period, možda čak ima i neke probleme s nekim institucijama, ali to nevezano za vas. Neko je jako ljubomoran na vas, pripazite tu kome se poveravate. Ono što rešavate u naredan period, ono što rešava moja vatrena energija u naredan period je, upravo sam rekla, znači neka vaša čežnja i neka vaša želja se ispunjuje. Znači anđeli su uz vas, što mi je jako drago. Da li to vezano za zdravlje, financije, posao, već smo vidjeli da i financije i posao bit ćete, da, ali pripazite, kaže pripazite, neko želi da vam ukrade nešto novo. Imat ćete pomoć s neba, što je jako bitno, znači kao da će nebo vam šalje signale, znakove kako i šta da preduzmete. Za neke vidim čak i prodaju, kupovinu, neku imovinu ili pa nešto jako bitno. Pripazite se neiskrenih ljudi, neiskrenih osoba. Da, ljubav vam dolazi, osoba može da bude mlađa od vas ili vi od nje.
Da, blizanačka duša za neke od vas. Nekome jako puno nedostaje. To može da bude i neka vaša osoba, a može da bude i osoba. Ono što ćete vi otkriti, bit će vam jasno da treba da napravite promjene. To je jako bitno za moju vatrenu energiju, da i to promjene, pa ja bih rekla da počinjete život iz početka. To vam i ovdje karte govore, neko vas, ja bih rekla, očajnički želi u svoj život. Da. Osoba, rekla sam, može da bude koja je energija vlada. Ovdje imamo i to da pripazite da neke neiskrene ljudi, osobe koje su možda prisutne u vaš život ili nisu, da deluju negativno na vas. Zato ovdje imamo kartu da dobro izbalansirate neke stvari. Znači 2 put mislite pre nego što nešto odlučite. Tako bih rekla. Znači to bi bilo sve za moju vatrenu energiju. Neiskreni, ova karta me baš brine. Hajde da vidimo ko je to toliko neiskren, toliko laže, bezobrazno laže. Da li je to poslovno? Da vam dam neku smjernicu. Da, to može da bude osoba koja je zaljubljena u vas, onako misli, ćuti, ništa se ne dešava, osoba koja vam je zapalila tlo pod nogama. To može da bude neko s kim nemate, znači pazite se tračeva, ogovaranja, definitivno, znači pazite se kome se poveravate. Nemojte mnogo da pričate o svojim planovima, ciljevima. Imat ćete udvarače definitivno, imat ćete mogućnosti i pripazite da ne dođete zbog nekih ljubomornih očiju do neprilike. Znači do neprilike, da, budite ponosni na sebe. Da, osoba od koje treba da se pazite je blizu vas. Može da bude osoba koja, već sam rekla, ima mušku osobu, muški lik, što ne mora da znači. Može to da bude osoba koja je na neki način poslovno povezana s vama, ili je već ovo neko ko želi da vas ima pored sebe, ali ne zna kako, razumete. I ta osoba vrlo moguće može da vam napravi neke probleme. Vi ćete biti u naredan period fokusirani na neke pravne situacije, na ljubav. Na ljubav mislim da vi ćete baš bukvalno, ja bih rekla, za moju vatrenu energiju počinjete iz nule. To bi bilo sve, dragi moji. Ajde mi da produžimo dalje. Kao što sam rekla, znači da se ne ponavljam, možete slobodno da postavljate pitanja, imat ćete na ekranu dek karti, a mi idemo na naše vodene znakove. Znači ovako, ovo je jedna novina gdje možete ispod, ko želi normalno, ispod komentara da postavljate pitanja, samo kažete prvi dek, drugi dek i jednostavno vaši horoskopski znakovi, tako da potrudit ću se da vam dam smjernicu, naravno, uvijek uzmite i to kao smjernicu, jer ovdje smo da dajemo smjernice, ne možemo da predvidimo sudbinu. To je jedna novina, ne znam da vam se dopadne, vjerovatno da. Rekla sam, privatna čitanja radim samo s onima koji su već imali, nova ne uzimam nova čitanja. Osim ako neko zamoli za, eto, mislim, ajde, tako da to je to. Idemo mi na našu vodenu energiju, to je bio ovaj dek karti. Znak, podznak, mjesec, vodena energija, dešavanje u narednih 30 dana, sudbinska dešavanja. Hajde da vidimo. Ako vam se koji slučajem sviđa drugi dek, slobodno pogledajte. Verovatno ima i tamo neka poruka za vas. Hajde da vidimo.
Ja bih rekla i da i vi dolazite do neke, vi ćete vodena energija bukvalno da blista. Za mnoge od vas vidim ovdje trudnoću ili proširenje porodice. Sama se izdvojila, odlično. Znači, baš bukvalno nebo će vam biti naklonjeno. Ovdje neko želi, neka borba se završava, rekla bih, kod vas je pri kraju i vi se pokrećete. Jako mi je bitno da se vi pokrećete. Znači, to je vaša energija. Ajde da vidimo dalje. Da, jako bitni kontakti, komunikacije, razgovori, pregovori, to može da bude i poslovno i emotivno. Dosta velike arkane su ovdje u pitanju, tako da bih rekla jako bitni, mislim da ćete vi posle, kao da se neko borio, da li vi ili neka osoba, između srca i razuma, ali definitivno osoba odlučuje da s vama bude. To može da bude vaša osoba s kojom ste na toplo-hladno, s kojom niste znali na čemu ste, pa znaćete u naredan period. Da, znaćete u naredan period gdje da budete oprezni, vodena energija, jako bitan razgovor, susret, odluke, znači vi ćete biti baš pred nekim u naredan period odlukama, ja bih rekla. Odlukama neko od vas čak, vidim proširenje porodice. Nešto što planirate, neki plan gdje da budete oprezni. Budite oprezni s financijama i nemojte da dozvolite da budete u ovoj energiji. Vidjet ćemo zašto, moja vodena energija. Zašto? Zašto ova energija? Znači da vas neko blokira, jednostavno da vas stavi u ćorso kaku. Znači budite oprezni s financijama, gdje ulažete, šta ulažete, kome dajete. Da. Nemojte da dozvolite da budete razočarani od nekih svojih planova. Planovi mogu da budu vezani za neke financije, za nešto da uložite. Da, nešto da uložite ili da, ne znam, pozajmite, tako nešto. Ovdje su mi bitni za vodenu energiju, tako da pripazite tu. Ono što će vam biti jasno u naredan period, ja bih rekla da ćete sagledati vi neku situaciju, jasno će vam biti da definitivno šta je pravo za vas. Šta je pravo za vas. Biće vam jasno zašto ste bili mnogo put emotivno povređeni, ko vas je povredio, ko vas je doveo u ovo stanje. I jako mi je bitno da ćete vi ovaj put i ovaj period vam kaže da ćete racionalno sagledati neke stvari u svoj život. Definitivno. Racionalno, znači kad sagledate racionalno stvari u neki život i postavite neke granice, vi, dragi moji, ste u ovoj energiji. Znači slavlja, vesti, novosti, dogovori, pregovori, realizacija ono što ste željeli, tako da jako mi je drago. Znači, to bi bilo sve. Da, imat ćete moć da počnete mnogo toga, ali vaša energija je uvijek nežna, tako da nežna, za sve ne, ali vi ćete imati taj stav, odbrambeni stav. Da, osoba od koje ste se nekako branili, toplo, hladno, hoće, neće, pa u naredan period bukvalno imate ovdje, znači, situaciju da se ponovo povežete, tako da bih rekla da to bi bilo to. Ono što mogu drugo da kažem za vas, ajde da vidimo.
rješenje koje vam dolazi, vodena energija. Da vidimo šta nam je to izašlo. Da, rješavate neke situacije koje su bile jako, jako tužne, jako nerealne, ja bih rekla. Znači, dosta tereta, znači, rješavate za vas vodene energije moje teret, tugu, posebno na to emotivno polje. Znači, i vi imate neku, u smislu, imate neke informacije, doznačite neke informacije i rješavate. Znači, kratko rečeno za vas, vodena moja energija, rješavate u narednih 30 dana neke situacije. Već sam navela šta. Što se tiče vaše osobe od interesa, šta mogu da kažem tu? Znam da vas to baš zanima, ali već smo vidjeli, ali znam u smislu, a šta će biti s njim. Osoba koja vas zanima, ajde da vidimo. Osoba je jako usmjerena ka vama, definitivno, i jako je tužno bez vas, ali tužno bez vas, zato možda smo dobili za većinu od vas da neko je sagledao vašu vrednost i želi da bude s vama, da provede ostatak života s vama. Znači, ovdje vidim pomirenje ukoliko ste, vidjeli smo još na početku, pomirenje, da, vaša osoba želi da bude s vama, definitivno. Pa, kako i daje, znači osoba kao da kaže ne mogu više dalje bez tebe. Mislim da ćete dobiti to i priznanje u narednih 30 dana. Slušajte svoj unutrašnji glas. Mislim da, rekla sam, nekako trudnoća mi je jako bitna za neke, ne za sve, ili dobijete proširenje porodice, tako da, jako bitno priznanje, neko priznanje od osobe koja se borila između razuma i srca. Srećno, dragi moji, uzmite ono što rezonuje, ono što ne odbacite. To je ukratko, još jednom da ponovim, znači možete da postavljate pitanja. Samo pišite prvi dek, drugi dek i postavite pitanje u komentaru. Nadam se da ste zadovoljni, da ste u miru, u skladu sami sa sobom, a mi idemo dalje.